Poštovani gledalci, Blagoje Kandić predstavnik je firme Pionir Seme koja posluje u okviru velike firme Korteva. Nešto više o samoj firmi čućemo upravo u narednim minutima. Blagoje, hvala na vremenu i evo da čujemo o kojoj firmi je reč i gde sve postojite. Hvala vama na pozivu. Pre svega ja bih se predstavio, mislim, ko sam ja, ko je Pionir i Korteva. Ja sam Blagoje Kandić, predstavnik, znači, Pionira na Pirotskom okrugu. Do sada sam bio na teritoriji Topličkog okruga i Niša. Zbog cele reorganizacije terena, ja sam nov na tom delu terena Pirotskog okruga. I tu sam da nastavim saradnju koju je kolega imao pre mene. Da opet što više približimo ljudima Pionir Seme. Korteva firma je stvorena pre nekih 3 godina. Sklopljene su 3 firme u jednoj, znači Pionir Seme kao veliki brend na svetu i u Srbiji, Dipon i Dova Agroscience, to su 2 hemijske kuće, i na globalu se zove Korteva, u prevodu što znači kao boginja poljoprivrede. I mi smo na svetskom tržištu u poljoprivredi broj 1 firma na svetu. Svakako, tu je važno da pomenemo i same hibride koje su važne, koje su na našem tržištu. Šta je ono što se nudi i preko projekta Južna Srbija? Samo pre hibrida, čisto da napomenem, samo da smo mi već 26 godina u Srbiji prisutni, 96 godina na svetu, tako da smo unazad sigurno jednih 6 godina najprodavanija semenska kuća u Srbiji. U tom delu, što se tiče hibrida, ja bih napomenuo taj projekat Južne Srbije. Napravili smo pre nekih 3 godina sa tim, pošto smo, mislim, proizvođači svi pričaju kako smo mi najskuplja semenska kuća, ne može da se proba, nema to kod nas na jugu. Napravili smo projekat, tu su bila 3 hibrida, FAO grupa 400, 500 i 600, ali ja bih napomenuo 2 hibrida koje su izuzetno dobre i koje su baš preporučljiva za taj deo terena Pirotskog okruga. Zbog čega se baš ova 2 hibrida, sada ćemo pričati i o njima, preporučuju upravo za Pirotski okrug? Pa zbog cele situacije u smislu zemljišta, mi nemamo prvu klasu zemljišta kao što ima Vojvodina, mi imamo i 6. klasu i 5. U jednoj njivi imamo nekoliko vrste zemljišta i to je problem kod proizvođača, jer uvek kad kažu Pionir, misli se na Vojvodinu, ma to nije za naše tržište, nije za našu zemlju, treba neka posebna agrotehnika. Što se tiče, znači, naših uslova, naši hibridi slobodno, znači, mogu da rade, znači, cela Srbija radi Pionir. Znači, mi smo samo napravili projekat da se što više približimo proizvođačima koji do sada nisu mogli cenovno da isprate Pionir. Tu smo napravili, znači, 2 hibrida, P0865 hibrid i P1021. Sa cenom će biti u maloprodaji, to slobodno mogu da kažem, baš zbog te cene famozne koje smo svi pričali godinama unazad, da ne mogu ljudi da probaju. Ovo je oko 3800 dinara, bit će u maloprodaji, što mislim da mislim opet kvalitet Pionira i ta cena je nespojivo, ali smo namerno to uradili da bi stvarno proizvođač koji hoće da proba Pionir ne plati mnogo, a da vidi stvarno na kraju kvalitet. Gde sve mogu da nađu u Pirotu ove hibride? U Pirotu trenutno imamo u 2 poljoprivredne apoteke, znači Poljo Potić i Poljo Kostić. To su 2, da kažem, izuzetno snabdevene apoteke, ali svakako broj telefona moji mogu da dobiju, da vide, verovatno i na televiziji, mislim, bit će sigurno prisutno da vide broj, da pozovu i da se dogovorimo, ako slučajno oni nemaju neke hibride, da poručimo, da svakog ispoštujemo i da svako šta želi da proba, da stvarno proba Pionir. Ja bih napomenuo neke ključne stvari u Pioniru, to jest u hibridima. Uglavnom, svi ljudi koji su probali Pionir, mislim, bile su ti neki kao negativni komentari u smislu, mislim, negativni komentari, u smislu da Pionir se mnogo troši prilikom berbe u klipu, da, šta ti ja znam, sitni su klipovi, to su pričali, mislim, proizvođači koji su prvi put radili Pionir, ali nije tu problem. Problem je u tome kada proizvođač dođe na njivu, radi Pionir seme, ima taj zeleni efekat, green stay efekat, koji znači da dugo zadržava zelenu boju. I sada čovek dođe do njive, vidi zelen kukuruz i kaže, ma ja neću to da još berem za nekih 10 dana pa ću da odradim to. Za 10 dana, kada proizvođač dođe na njivi i kad krene da bere, ima problem jer mu se mnogo troši Pionir. Zašto?
zato što je zakasnio sa berbom, početkom berbe, treba da se obrati pažnja na vlagu, na vegetaciju i da se krene, ukoliko se bere u klipu, malo ranije nego što se obično radi sa drugim. Jer naše FAO grupe, zbog te prednosti gde hibridi spuštaju mnogo brzo vlagu, i zbog toga smo, mislim, i broj 1 na tržištu u Srbiju, jer Vojvodina pokriva sigurno nekih 85% tržišta. Na koji način upravo proizvođačima koji žele i koji kupe Pionir seme i određene ove hibride, upravo stavite do znanja da moraju da ispoštuju proceduru, kažu da nema loših hibrida, da ima samo neodgovornih proizvođača? Pa tako, ajde, na neki način možemo i tako da kažemo, ali u suštini, ja sam tu na terenu, u svakom momentu svako može da me pozove, posjedujemo vlagomer. Mi smo uglavnom Pionir, mi ljudi iz Pionira, predstavnici, smo i jedan servis proizvođačima, gde možemo i da ih uputimo i kada da beru, da izmerimo vlagu, da dođemo do njive, da izmerimo prinos, što je najvažnije, jer svako radi da zaradi. I da ako je brao jednu prikolicu ili pun koš, da ima dve prikolice i dva koša. Znači, razlika je samo u tome da ko proba Pionir, sigurno neće biti nezadovoljan. Ova još jedna prednost kod Pionira, mogu slobodno da kažem, je to brzo ispuštanje vlage. Mislim, ukoliko se radi u zrnu, znači, niko neće imati problema, ispustit će brzo vlagu, odradit će posao. Ukoliko se radi u klipu, znači, samo to, eto, opet da napomenem, ranije da se dođe do njive ili na kraju krajeva, znači, ja kao serviser, kao predstavnik Pionira, da dođem i da lepo objasnim čoveku kada bi trebao da radi, jer uz pomoć vlagomera i odokativnom metodom, znači, nije nemoguće odraditi odokativnom metodom, tako da sa našim aparatom izmerimo, kažemo čoveku kada da radi. Ono što je svakako važno jeste da poljoprivredne savjetodavne stručne službe postoje u gotovo svim gradovima, opštinama i pokrivaju određene okruge. Takva situacija i u Pirotskom okrugu, poljoprivredna stručna služba ima svoje ogledno polje, lepo sarađujete i sa njima. Tako je, nastavit ćemo i dalje saradnju sa stručnom službom. Mogu slobodno da kažem, mislim sad nevezano sa stručnom službom, mi sami kao firma Pionir radimo ogledna polja kod na različitim lokalitetima, kod različitih proizvođača, sa ranijim FAO grupama, sa kasnim FAO grupama. I jedina smo semenska kuća koja radi vaga ispod prikolice, pozivaju se proizvođači da budu na licu mesta, meri se vlaga i prinos. Znači, svako može da vidi na licu mesta, što kažu ljudi, crno na belo, koliki je prinos, da li je to dobro, nije, šta je, kako je, koje su prednosti, mane, znači na njivi. Što ja mislim da je opet svakako bolje doći na njivi nego pričamo iz kataloga neke priče, kao što, mislim, to je normalno, mislim, da se napiše u katalogu, ali svakako je bolji živ kontakt sa čovekom nego preko papira. Tako je, teorija i praksa jesu dve različite stvari. Da li i na koji način mogu da se upravo prijave neki od proizvođača ako biste im pomogli i da možda kod njih bude i neko ogledno polje? Svakako, mi smo otvoreni za svaku saradnju sa trenutno na Pirotskom okrugu. Svako može da pozove i zabrat ćemo njivu, parcelu, što se kaže, da to bude opet transparentno, lepo, prolazno mesto, da posle kasnije mogu da dođu ljudi i da merimo i da vidimo na kraju rezultate. Nezaobilazna tema svakako u svim segmentima naših života jeste i epidemija koronavirusa. Da li je epidemija zapravo i uticala na neke od stvari koje su se dešavale u samoj semenskoj kući, ali i kod proizvođača? Kod proizvođača, što se tiče, znači, svi koji budu tražili Pionir bit će ispoštovani maksimalno što se tiče toga, znači, snabdevaćemo svako ko bude pozvao i ko se bude zainteresovao za Pionir. Što se tiče u globalu firme Pionir, mi dosta semena uvozimo iz Evrope, tu smo imali malo problema na početku nekih tamo decembra, januara meseca prilikom uvoza, jer je bilo zabranjeni uvoz i ovo, ali na kraju mislim da će sada pri dolasku, sad je hladno vreme i sneg je bio i još ne može ni da se uđe u njivama, ali mislim da do početka setve, kada budu svi optimalni uslovi dobri, da svako će da na kraju, ukoliko se bude zainteresovao za Pionir, sigurno i ispoštovati i dobiti ono što je i tražio.
Malo pre ste pomenuli i cenu samih hibrida. Koliko je važno samim proizvođačima da u trenutku biraju između cene ili između prinosa? Da, jeste možda u tom nekom vrhu lestvice što se tiče same cene, jeste pionir, ali na koji način upravo približavate samim ljudima da kupe baš ove hibride? Pa ovako, znači, malo pre sam rekao, najskuplja semenska kuća, pričaju proizvođačima o tome, ne mogu da probaju pionir. Spustili smo, mislim, cena je više nego pristupačna za pionir seme po kvalitetu, po prinosu, po tim stvarima. Tako da mislim da sa tom cenom stvarno možemo da pariramo i, što kažemo, konkurenciji. Jer konkurencija je unazad, kako da kažem, to je malo tradicionalno biranje semena. Radio deda, radio otac, radim ja i tako, ali nikad nije na odmet da se proba nešto novo. Iako radi ZP, NS, nebitno bilo koju semensku kuću, neka stavi pored 50 ari, znači jedan džak neka ide to što radi čovek i 50 ari neka radi pionir. I neka uporedi od početka do kraja i na kraju prilikom berbe i da se to na kraju izmeri. Jer bez merenja ne možemo da vidimo razliku, jer ovako odokativno, klip veliki, mali, nema predstavu čovek koliko stvarno bere i koliko je stvarno na kraju rezultat taj suvog zrna. Često ste i na terenu. Kakva je situacija prethodnih godina što se tiče starosne grupe proizvođača? Da li ima i mladih koji se odlučuju da počnu nešto da rade na njivama? Pa ima, ali uglavnom je nekih 90% proizvođača su stariji ljudi. Znači, to su mlađi ljudi koji ne dolaze, nego jedino ostaju od oca, od majke, dede, šta ti ja znam, ostaju te njive. Znači, oni koji su iole zdravog razuma i ko hoće da radi, jer stvarno isto može da se živi od poljoprivrede, znači, bez jednog problema, mislim, ima mnogo problema, ali čovek uz pomoć snage, volje, eto, odabirom kvalitetnog hibrida, ne samo za kukuruz, za bilo šta, znači i za voći, i za stoku, imamo problema, ali seljak uvek ide težom metodom, ali na kraju, ukoliko stvarno radi, koliko se potrudi, sigurno će da ima rezultat. Što se tiče tih proizvođača, zbog toga je to malo to tradicionalno iskustvo, jer su to uglavnom stariji ljudi, pa je malo teže objasniti ljudima zbog čega pionir, a ne nešto drugo. Ali svakako izuzetno mnogo velike prednosti imamo i voleo bi da svako ko bude probao da me pozove i da stvarno dođemo i na licu mesta da pogledamo i da poredimo karakteristike hibrida jednog drugog i da na kraju, što je najvažnije, izmerimo i da stvarno uvide razliku između pionira i tog drugog semenskog proizvoda koji bude radio. Steglo nam je proleće, ali malo imamo više snega, naročito u Pirotskom okrugu. Evo da čujemo za kraj poruku svim proizvođačima i onima koji su zainteresovani da upravo probaju na svojim njivama pionir seme. Što se tiče tih nekih optimalnih uslova setve kukuruza, uglavnom ide od 5. do 25. aprila. Ali, ukoliko su, kao što je evo i sada, vremenski uslovi takvi da nam ne dozvoljavaju da uđemo u njivu da pripremimo, da imamo dosta vlage, da ne možemo da uđemo bukvalno, znači to sve može da se pomeri. Znači, prilikom setve treba da bude optimalni uslovi nekih 10 stepeni temperatura zemljišta i da imamo, da bukvalno možemo da uđemo da bi mogli da odradimo posao. Ništa nije problem i da se malo i zakasni, znači to jeste optimalni rok knjiški. Ali kada budemo u praksi, znači to opet nije problem da se pomeri. Samo su bitni optimalni uslovi temperature zemljišta. Hvala najlepše na ovom razgovoru i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama.